Šta se ovde desi nije bitno, mladi smo. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video, ovo ste jako tražili. Sa mnom je Ivana Milićević, vodič iz agencije Balkan Fun. Sa njom sam išla na Zakinto, što ste mogli da vidite na mnogobrojnim storijima. I danas ću sa njom da vam ispričam neke najvažnije stvari koje treba da znate o samoj destinaciji, kao i o tome koje pogodnosti sve možete da dobijete ukoliko budete putovali sa Balkan Fun agencijom. Pa ćao i od mene. Malo mi je strano sve ovo, tako da nemojte dole da komentarišete ako ne gledam u pravom uglu i ako imam neke gestikulacije čudne, ali eto. Mi smo podelili ovu našu priču u nekoliko delova, a to je da vam ispričamo nešto o samom putovanju, dakle kako izgleda put autobusom i trajektom do Zakintosa. Nakon toga ćemo vam reći nešto više o izletima, o samoj destinaciji i naravno o čuvenim žurkama po kojima je Zakintos zapravo poznat. Ivana, pokloni se i počne. Pa ovako, Mina i ja smo imale neku ideju da pored toga što vam je ona zajedno sa Petrom šerovala neki dobar materijal sa Zakintosa putem Instagrama i ne znam da li ste na Face stavljali. Uglavnom ste videli to iz ugla nekog putnika koji se dobro provodi i eto tamo provodi kvalitetno vreme, koji ima onako gusto raspoređen svaki izlet u toku dana i neko kome je svaki sat na tom ostrvu ispunjen, a da pritom nije umoran, nego da stvarno iskusi sve čari ovog ostrva. I sve to ste mogli da vidite na njihovim profilima. Naša ideja je bila da danas malo neke tehničke stvari ispričamo, pošto smo nailazili na pitanja, to jest njih dvoje, jer su na svojim profilima to objavljivali. Dakle, ideja je bila da odgovorimo na pitanja tehničkog tipa u smislu gde treba jesti na Zakintosu, koji su najbolji izleti na Zakintosu, šta ne treba propustiti kada je to ostrvo u pitanju i kakva je cijela ta organizacija koju Balkan Fun pruža konkretno na ovoj destinaciji. Malo ćemo se kasnije dotaći nekih drugih, ali evo, konkretno o Zakintosu. Šta je bilo prvo pitanje što smo imali? Pa prvo pitanje naravno je bilo o tome kakav je zapravo put autobusom i da li to može da se preživi s obzirom da traje 22 do 24 sata. Ono što je bitno da kažemo je da Grčka od poslednjih godinu dve ima novi autoput i osim što stajate otprilike svakih 200 metara da platite putarinu, jako se brzo stigne i jako se lepo putuje kroz samu Grčku. Tako da u suštini taj put autobusom nije toliko paklen. U Srbiji imamo dva stajanja gde kupimo putnike i put kroz Srbiju otprilike izgleda tako što se zapravo svi upoznaju, jedu sendviče i grickalice koje su poneli, puštaju muziku na zvučnicima, onim bluetooth zvučnicima, pa ne znam, onda majstori isto puštaju preko speakerfona. Tako da taj deo jako brzo prođe, jer opet imamo dva stajanja i ljudi se upoznaju. Već kad dođemo u Makedoniju, onda Ivana, niko god da je vodič u vašem autobusu, podeli informatore, o kojima ćemo pričati posle nešto više, gde vi možete da se informišete u vezi svih izleta, žurki, polupansiona, znači generalno o stvarima koje možda niste imali priliku da saznate pri samom uplaćivanju putovanja. Zašto se to radi u Makedoniji? Zato što imate ravnu liniju 2 do 3 sata gde putujete i niko vas ne ometa. I bukvalno, dok se svima podele informatori, dok Ivana ispriča nešto o tome, dok se vi odlučite šta ćete od toga i dok na kraju svi uzmu ono što žele, mi smo već na granici sa Grčkom. Tako da taj deo relativno brzo prođe, mi ga nismo ni ostali, pogotovo što sam ja pomagala Ivani u tom delu, tako da meni je bilo samo sam se okrenula i kao ok, granica sa Grčkom. Da. Ono što sam ja htjela da kažem kada je sam put u pitanju, jeste to da ostrvo nije ni malo blizu, čak nekih 1300 km ima do samog Zakintosa, ali ono što je olakšavajuća okolnost kada je put u pitanju jeste to da je nama kao agenciji uglavnom ciljna grupa mladi, pozitivni ljudi i evo godinama upravo takve klijente i imamo. I izuzetno mi je drago što, evo, za sve ove godine koje radim, uvek sam imala tu sreću da mi se u autobusu nalazi stvarno grupa ljudi koji su svesni gde idu i koji su onako željni dobrog provoda
pozitivni neki smarači u prevodu. Nisu smarači, da. Tako da, uglavnom se ekipe brzo združe u busu, ljudi se upoznaju, ne oseti se put. Eto, nekome bude možda onako vremenski malo duži, ali ništa što se ne preživi i pogotovo što je tako put dinamičan, konstantno imamo šta da radimo, o čemu da pričamo. Dok svi razmene Instagram profile, dok se svi zaprate, dok... Vide ko je u kom smeštaju, pogotovo ako idete u dvoje, mnogo vam je bitno da se združite sa nekim, zato što, evo, prvi primer, kako ćete se kupati zajedno u moru, ne možete da ostavite stvari da niko ne gleda, mislim, na plaži, naravno to će vam neko uzeti u koju god da se zemlji, tako da kao, ako ništa drugo, makar iskoristi, treba da se upoznate sa nekim, da vidimo ko da vam čuva stvari na plaži, dok se kupate, ali da, jako normalni i cool ljudi putuju, tako da imaćete sigurno neko društvo. U Grčkoj, otprilike do pola puta će da bude žurka, od pola će svi da spavaju i to, opet kažem, nećete taj put uopšte toliko osetiti. Da, druga stvar koju je Mina već malo pre napomenula jeste taj deo kroz Makedoniju, ili gde god, mi smo sad ovo navele kao primer, jeste taj deo gde pričamo o narukvicama, odnosno o prodaji fakultativama vezanim za samu destinaciju. Sad nebitno da li je Zakintos ili bilo koja druga destinacija u pitanju, ono što jeste zaštitni znak same agencije Balkan Fan jesu one Balkan Fan narukvice. Ako ste ikada putovali preko nas, sigurno znate. I ako niste, videli ste sigurno ste videli, da. To je jedna stvarčica koju vi ovako dobijete oko ruke, koja vama omogućava stvarno pun ugođaj na mestu na koje ste se uputili. Iz kog razloga? Iz razloga što je, na primjer, agencija Balkan Fan izuzetno svesna ciljne grupe putnika koju imamo i u skladu sa tim cene, kako aranžmana, tako i fakultativnih izleta su prilagođene jednom studentskom, srednjoškolskom budžetu. Dakle, to je ono što je stvarno izuzetno dobro, jer imate neki spektar širok da obiđete stvarno sve i svašta za neku simboličnu cenu, a u svojoj režiji teško da biste to mogli. Zašto? Kada pričamo o Zakintosu, konkretno imamo nekoliko paketa, odnosno osnovnu party narukvicu, koja vam omogućava samo ulaz na dnevne i noćne žurke, da, i 3 paketa. Silver paket, Gold paket i Platinum paket. To su paketi koji se razlikuju od nekih 10 evra jedan od drugog, ali, na primjer, totalno su različiti. Neću vam pričati o svakom ponaosob, jer za sve te informacije možete da postavljate pitanja. Ostavit ću vam ja screenshot informatora da možete da pročitate prosto sve detaljno. Ali uglavnom, poenta tih narukvica je da vi tamo imate kvalitetno provedeno vreme, dobar provod i što je najvažnije da sutra kada kažete nekome da ste bili na Zakintosu ili na nekoj drugoj destinaciji i kada mu kažete šta ste videli, vi ste videli stvari koje su najosnovnije za Zakintos. Sve stvar ukusa, stvar organizacije, stvar ekipe sa kojom ste krenuli, koliko ćete vi još da po ostrvu obilazite, istražujete, ali ono što postoji opcija u Balkan Fanu, jeste to da možete da obiđete stvari koje su nezaobilazne kada je ostrvo u pitanju, a i ona druga strana gde možete da imate pun ugođaj gde se provedete. I da se provedete i da obiđete kompletno cijelu destinaciju, što je najvažnije uz pratnju vodiča, dakle ne idete sami da ne znate gde ste došli, šta ste to videli i zašto to stoji tu i zašto je to važno, već imate onako lepu, kvalitetnu priču da sutra kada se vratite sa destinacije možete nekome da ispričate stvarno sve o tome i
da znate u krajnjem slučaju gde ste bili i šta ste sve to posetili. Dobro, šta ste postavili, to ćete se sećate, a šta ste radili, to zavisi koliko popijete. Dobra stvar kod Balkan Fana je što vi ove narukvice možete da kupite iako ne idete preko njihove agencije. Dakle, ukoliko su vam privlačni izleti koje Balkan Fan nudi, a letovanje ste uplatili preko neke druge agencije pre toga, vi možete doći i uzeti ovu narukvicu i ići sa njima na izlete, jer možda ta neka druga agencija ne nudi ovakav aranžman i ovakve izlete. Te narukvice, osim što vam omogućuju izlete, omogućuju vam i ulaze na žurke. Balkan Fan sa još 3 druge agencije organizuje Srpske agencije, tako je, organizuje te žurke, tako da nećete slušati neki R&B ili nešto što vas ne zanima eventualno, nego ćete slušati bukvalno domaću muziku sa našim ljudima. Domaću muziku, izvini, ali Balkan Fan organizuje tematske žurke na destinacijama, tako da za svačiji ukus ima po nešto. I ono što je super jeste da ti uz narukvicu koju kupiš u autobusu tokom 7-dnevnog boravka na ostrvu, sa narukvicom ulaziš na sve dnevne i na sve noćne žurke. I, na primjer, kada gledaš sa jedne strane, ti imaš narukvicu sa kojom ulaziš na svaku žurku, a kada nemaš narukvicu, ti svaki put plaćaš ulaz zasebno i to kad se sabere nikako se ne isplati. Iz tog razloga je napravljena narukvica. Da. Sad neko će da kaže, pa dobro, ne moram ja dolazim na te žurke, otići ću u neki drugi klub tamo, ok, nije problem, ali i u drugim klubovima se ulaz plaća bar 5 eura. Prosto, tako je, oni moraju nekako da zarade, tako da iako odlučite da ne idete na žurke sa agencijom kojom ste pošli i odlučite da idete gde su Britanci i ostali, vi ćete i tu platiti ulaz. Zato vam je narukvica svakako dobra. I još jedna jako bitna stvar, nije najgore što ćete platiti ulaz, već idete u neke klubove koji nisu provereni, odnosno vi kao ekipa Srba, kada uđete u klub koji je pun Britanaca, Izraelaca i raznih drugih, koji su tu bukvalno preparirani od alkohola 24 sata, imate rizik od toga da vas neko gurne, udari, jer oni bukvalno nisu svesni svog ponašanja i što se kaže, idete lavu u kandže, tako da savjet je da se ide u klubove koji su organizovanog tipa, zato što su pića proverena, obezbeđenje je na vrhunskom nivou, provod je zagarantovan, sve žurke traju do rano ujutro, da. I zašto se ne biste družili sa ljudima koji su iz Srbije, sa kojima verovatno postoji, šansa da ćete ostati možda i prijatelji i u kontaktu sigurno, do toga da odete negdje ničim izazvanim upadnete u problem. Da, policija naravno ima posle 12 po cijeloj glavnoj ulici, tako da pa ima i pre, ali pogotovo kada svi izađu i krenu na žurke, tako da pazite šta radite, da ne biste bili uhapšeni potpuno bez razloga, jer oni ne gledaju da li ste vi gurnuli nekoga ili ste pali ili je vas neko gurnuo, zato što oni moraju da održe nekakav red i mir tamo, s obzirom na količinu pijanih ljudi koji se tamo nalaze. Tako da, s te strane, pazite šta i kako radite. I sad, treba da ispričamo ljudima u vezi cene, hrane, pića, aktivnosti, to su bila onako neka pitanja, kao i na primer koliko para je dovoljno da se ponese ukoliko nećete ići u klubove, što opet ne kapiram, mislim, ako idete na Zakintu, što ne misliš u klubove. Da, pa postoje prosto mirnije destinacije za ljude koji više žele da obilaze plaže, da čitaju knjige, sve spram ukusa. Za hranu i piće, ali tako? Da, za hranu i piće cene su otprilike kao kod nas, ništa više, ništa manje. Opet zavisi da li ćete vi jesti u restoranu ili ćete jesti u nekom fast foodu, isto kao i u Beogradu ili u bilo kom drugom mestu, koliko para toliko i muzike, prosto najnormalnije je. Ono što Balkan Fan nudi, to je da vi uplatite polupansion u restoranu Olympic Flame, u okviru kog imate doručak i večeru. Doručak vam je do 4 sata popodne, večera je do 11, nekad i duže, čak i do 12, zavisi koliko gostiju u datom momentu
ima. To mi je jedan od najboljih restorana tamo i klopa je po principu toga da vi dobijete meni pa birate. Nije sad da su vam zakucali danas jedete musaku, sutra jedete gyros. Prosto svako bira šta će da jede. I to je dobra stvar jer kada to uplatite vi dalje ne razmišljate. Imate obroke, porcije su velike i sav ostali novac možete trošiti na druge stvari. Dakle, za hranu ste se pobrinuli, a pritom otprilike vas iđe oko 10 € dnevno. Realno za te pare ne možete da jedete, mislim, 2 realna obroka, pogotovo sa nekim pićem. Da. To je kad je hrana u pitanju, pića u klubovima i na plažnim barovima su manje više ista kao u Srbiji, bukvalno evro gore dole. Pića su proverena i, na primjer, sokovi, piva, sve je konzervirano i pića su proverena zato što ta mesta sa kojima radimo, sa njima radimo godinama i kako nikad ne bismo imali problem niti rizik od bilo čega. Upravo iz tog razloga i radimo te klubove. Važna stvar da napomenemo jeste ta da radimo klubove koji su u top 5 klubova u Laganasu, da, i menjamo ih naizmenično, radimo jedno veče jedan, drugo drugi, treći i tako. Idemo u krug, ali su izuzetno poznati klubovi, dobri klubovi i vrhunska atmosfera, jer u koji god klub da uđete, stvarno se onako svi ljubazno ophode prema vama, kako šankeri, barmeni, DJ, obezbeđenje, tako da, evo, ajde iz tvog ugla, kakve su žurke kad je Zakintos u pitanju? Kad Zakintos u pitanju, žurke su fenomenalne. Ono što mogu da primetim to je da kada prošetam glavnom ulicom uveče, bukvalno jedino klub koji organizuje agencija je pun, dakle skroz pun, ako ne računamo Cocktails and Gyms koji je, mislim, najpopularnije mesto bedljivo na Zakintosu, gde ljudi ispred vrata čekaju da neko izađe da bi ušli. Ali osim tog kluba, svi drugi su prazni. Ako ima da Bog da ima 10 ljudi. Dreči muzika, sve je super, ludnica, ali 10 ljudi unutra. Jedino, pored tog Cocktails and Gyms, je pun klub koji to veče organizuje agencija. Zašto je to tako, ne znam, verovatno zato što su naše žurke najbolje, a šta sad ovi ludi Britanci rade, ja pojma nemam. Dakle, više o tim žurkama i onako jedan zanimljiv prilog kada je provod na Zakintosu u pitanju će moći da pogledaju gde? Pa ja ću vam kačiti neke snimke dok mi, sad kako mi pričamo, imaćete tu negde, na primjer, evo ovdje imamo praznog prostora između nas dve, okačit ću vam da vidite nešto, a u svakom slučaju na mom Instagram profilu u highlightsima imate Zakintos 2019, gde možete da pogledate bukvalno sve što se dešavalo, sve što sam kačila. Prosto, ovo vam je jedno putovanje koje ne treba da propustite. Od momenta kada ovaj video izađe, ja mislim da ima još 5 termina do kraja sezone. Da sam brojala danas, jer me drugarica pitala, juče. Tako da imate vremena da rezervišete svoj termin. Takođe, ono što treba da napomenem što se tiče smeštaja, to isto su bile pitanja. Smeštaj je korektan, smeštaj je čist, što je najbitnije. Dakle, nećete dobiti hotel od 5 zvezdica i kućnu pomoćnicu svaki dan. To ne postoji na Zakintosu. Pa, prvo to, a drugo, poenta Balkan Fan agencije nije da vam uzme 500 € na smeštaj, nego da vi za nekih 100-150 € zapravo imate pun paket i da imate i smeštaj i prevoz i da sav ostali novac trošite kako vi želite. Dakle, da nešto vidite, da se provedete, da kupite magnete za frižider, šešire i ne znam šta već, da donesete prijateljima i porodici. Tako da koji god smeštaj da uzmete preko Balkan Fana, on je korektan. Dakle, čist je, pristojan je, blizu je. Da, što najvažnije, blizu je svih dešavanja i svi smeštaji su u odnosu na glavnu ulicu koja se nalazi u Laganasu, svi smeštaji su pozicionirani tako da vam treba 2 do 3 minuta da stignete do svakog kluba, do svakog polaska na izlet, tako da nemate rizik od toga da pešačite duže od 5 minuta, eto, bukvalno. Tako da, smeštaji su dobri, lepi, čisti, korektni i što najvažnije, vlasnici smeštaja su svesni koji tip ljudi spava kod njih. U skladu sa tim su izuzetno tolerantni kada je
muzika u pitanju, Da. alkohol, druženje, okupljanje, tako da što se toga tiče nećete imati Nemate sigurno. problema. Da. Još sam nešto htjela da kažem, a sam sad zaboravila šta. Nešto još bitno što su me pitali. Hrana, piće, To smo rekli, da. Pa izleti, nismo pominjali kakav je koji izlet. Da, to nismo, ali da čekaj još. I da, još jedna stvar koju sam htjela da vam kažem, internet. Dakle, internet u Grčkoj je generalno loš, ali dovoljan da možete da uploadujete sliku, story i pozovete nekoga. Dakle, malo ćete da se nervirate zbog njega, ali će vam na kraju krajeva završiti posao. Takođe, na Zakintosu možete imati neke aktivnosti pored izleta, a to je da iznajmljujete kvadovi i brodovi i da se zezate sa svojim društvom, samo ne znam kada ćete tačno imati vremena za to, pored aktivnosti koje organizuje sama agencija. Takođe, kada je taj internet u pitanju, uvek možete pitati vodiča gde su te neke tačke gde je internet najbolji. Na primjer, u restoranu o kom smo pričali je izuzetno dobar internet. McDonald's, tako neke kafići gde... Republic Beach Bar, taj gde imam najviše slika, videli ste sigurno, tu je internet bolji nego kod mene kući. Kako, ne znam, ali svaka im čast. Tako da ima nekoliko tačaka gde ćete uvek imati internet, ali ne znam ni čemu će da vam služi telefon, osim da se slikate i snimate, jer sumnjam da ćete nekom da se javljate, bukvalno ljudi kad putuju... Mama da zna da ste živi, Bog me zaboravio, da. Tako da, šta sam još htjela da kažem? Da, nismo vam rekli samo što se tiče tih izleta, šta je u stvari to što vi treba da posetite, šta su da kažem, ne mogu kažem neke obavezne stvari, ali prosto nešto što je srce same destinacije i što bi bilo zaista šteta da propustite i da ne vidite, ali evo Ivana koja je programirana da to priča, ona će vam reći. Ovako, kada su izleti u pitanju, dakle skrenemo malo temu s ovih žurki jer imali ste prilike da vidite kako to sve gori i kako je kako grmi. Provod stvarno vrhunski. Sad neke stvari o kojima nismo do sada pričali jesu sami izleti na destinaciji. Izleti su formirani tako da se obilaze najlepše plaže Zakintosa, imamo tamo neku žurku na brodu, pa imamo neke sportske aktivnosti na tim izletima. Da, imamo obilazak glavnog grada Zakintosa, obilazak grada Zante, imamo jedno krstarenje, obilazak kareta Kornjača, o tome ću malo kasnije da vam pričam, ali evo, prvo, koji izgled se tebi najviše dobro? Ono što ja mogu da, što sam rekla pre 3 godine kad sam prvi put bila na Zakintosu i pri čemu i dalje ostajem, to je krstarenje do Navajo plaže, Plavijeg stena i Sumporne plaže. To je meni ubedljivo izgled koji ne smete da propustite, ali nikako, zato što ako to ne vidite, bukvalno što ste bili. Dakle, Navajo plaža je nešto najlepše na svetu, bukvalno. To je slika koju viđate svuda. Sad će Vina da ubaci isto tu negde neku lepšu sliku, da, pošto ovde neko svetlo, pa nam se malo ovaj informator presijava. Dakle, krstarenje Navajo plažom jeste stvarno, ukoliko idete prvi put, nezaobilazan izlet, jer to je bukvalno kao da idete u Pariz, da niste videli Eiffelov toranj. Zaštitni znak ostrva, jedna u top 10 najlepših plaža u celoj Evropi. Dakle, Navajo plaža, do nje se krstari brodom i tog dana se obilazi sama plaža Navajo, Plave pećine i Sumporna plaža. Navajo plaža je zaštitni znak ostrva, izuzetno interesantna zbog toga što se do nje ne može doći ni kolima, ni autobusom, niti jednim drugim prevoznim sredstvom do brodom. Zašto je to dobro? Zato što brod koji pristane tu može da se zadrži na samoj plaži negde sat do sat i po vremena, ne više od toga. To nam govori zašto su one slike onako čarovne, zašto je pesak beo, a voda tirkizna, pa zato što nema turista koji to mogu da skrnave i da ostavljaju otpadke gde stignu. Tako da plaža je onako zaštićena i zaštitni znak je ostrva baš iz tog razloga što je tu nekako onako netaknuta i nestvaran prizor koji pruža. Nalazi se u samoj uvali na kojoj se nalazi olupina broda. Kada krstarite do plaže Navajo slušate zanimljivu legendu o tome zašto je taj brod tu. To neću sada vam pričati, nego kad budemo putovali.
Tako da Navajo plaža je nešto što stvarno nikoga ne ostavlja ravnodušnim i gde zasigurno nastaju najbolje slike, zato što je neka svetlost, onako prelama se, mislim nije svetlost, prelepo je kada dođeš tamo i gde je voda totalno prozirna, pesak deo. 10 metara ispod se vidi sve, bukvalno vidite dno. I voda je ladna, znači ladna voda s Neretve nije ravna, ono je strašno koliko je hladno, bar meni. Da, ali vredi. Da, vredi, kako ne, pa vredi. Samo nemojte skočiti s broda, pravo sa broda na tu plažu, zato što ćete se šokirati od hladnoće. Da, jeste. Takođe, kada se obilazi Navajo plaža, obilaze se i Plave pećine, isto prelep prizor, onako prelama se zrakovi sunca, onako uvek u tom nekom periodu idemo gde je stvarno najlepši prizor i gde su stene najbelje, a voda najplavlja. Najplavlja, da. Tako da, Plave pećine su nešto što takođe vidite kada krstarite, odnosno idete na taj izlet. I sumporna plaža, koju onako kako brod prista na nju, već osjećate onaj miris sumpora. I za tu plažu se kaže da je izuzetno lekovita za ljude koji imaju probleme sa kostima, sa reumom. Tako da, na stranu to što je korisna, da kažemo, izuzetno je lepa. I to je stvarno izgled koji Nikoga ne ostavlja ravnodušnim i htela sam da kažem izgled koji meni ljudi na anketama kada smo u povratku ocenjuju kao jedan od stvarno najboljih. I da, za tu sumpornu plažu samo, ne znam da li sam ja to istripovala, ali ja kao neko ko uopšte nema kondiciju za plivanje, meni je bilo najlakše da plivam na toj plaži, ne znam zašto, da li je voda lakša, teža ili šta već treba da bude, ali ja bila sam na obali možda par minuta čisto dok smo se skupili. Osim toga, sve vreme sam bila negde da ne mogu da stojim i plivala i nisam se umorila i nije mi bilo teško. Sad, da li je možda takva voda tu, zbog tog sumpora ili šta, ili sam se ja nešto istripovala, ne znam, ali meni je tu za plivanje bilo baš lepo. Sledeća plaža, koja je isto prelepa, jeste Banana plaža. Banana plaža je nedaleko od Laganasa, do tamo nam treba nekih pola sata, ali to je organizovan prevoz autobusom, tako da jako je blizu. I tamo imamo celodnevni izlet na toj plaži. Mi tamo uvek organizujemo neke aktivnosti da nam prođe vreme, kada se iskupamo, isunčamo, ručamo, uvek smislimo nešto kako da animiramo putnike, nekad su to igre bez granica, nekad je to turnir u odbojci, pa putnici osvajaju nagradu, odnosno ekipa koja pobedi, alkoholnog tipa, pa to se za uveče spremamo. Da se podlažemo. Da. I ono što je dobro u vezi sa Banana plažom jeste prelep beach barka za Plaja koja onako gleda na celu plažu. Vjerojatno ste i videli slike kod Mine. Slike. Da, tu negde. Tu je negde. Tako da, to je još jedna plaža koju obilazimo i po mišljenju mnogih mojih putnika, konkretno u ovom terminu u kom si ti putovala, jeste najveći utisak ostavila plaža Sveti Nikola. Na kojoj ja nisam bila jer sam se uspavala, ali bila sam pre 3 godine pa znam kako je. Da. O tome ćemo posle. Šalim se. Plaža Sveti Nikola je dobra za one koji su zaljubljenici u adrenalinske stvari, odnosno sportove na vodi. Balkan Fun tu takođe organizuju neke brojne popuste za sve te vožnje, Crazy Sofa, Banana. Ako god ima narukvicu, može jeftinije da prođe. Ne samo što se tiče tih vožnja, nego, na primjer, ukoliko ne uzmete polupansion, vi svakako imate u tom restoranu 20% popusta ukoliko imate Balkan Fun narukvicu. To smo zaboravili da kažemo. Da, i takođe organizujemo nešto na putu ka plaži Sveti Nikola. Nudimo neku opciju da ko želi u autobusu kupi, na primjer, za 15 evra 2 vožnje. Jedna košta 15 na samoj plaži, a za 15 evra u autobusu možete kupiti 2 vožnje, da. I onako, to je neka super stvar za ljude koji to vole. Takođe, plaža kao plaža je prelepa i Sveti Nikola plaža upravo je dobila ime po crkvi Sveti Nikola koja se nalazi
na par minuta od same plaže do koje možete se popnete gore da je posetite i odakle se pruža prelep pogled. Tako da to je još jedna plaža koju obilazimo. Ove plaže su dobra stvar zato što do tamo idemo zajedno, organizovan je prevoz, ceo dan smo tamo zajedno i plaža u samom Laganasu, gradska plaža u Laganasu nije loša, ali su sve druge bolje od ovih koje se obilaze. Bolje su, lepše su, prostranije su, a druga stvar, dosadila bi vam, posle 3. dana da se kupate svaki dan na istoj plaži, a na primjer u Laganasu je ceo taj red isti, negde bi vam, ja mislim, bilo dosadno, prvo zato što idete na istu plažu svaki dan, a drugi razlog je to što bukvalno i druge agencije i mi imaju organizovane izlete na te plaže i onda bukvalno nemate sa kim kafu da popijete u Laganasu. Znači, isprazni se sve jer su svi na pomenutim plažama, da. Jedino što možete, ukoliko nađete vremena, da obiđete ta Cameo plaža, koja vam se nalazi na samom kraju plaže u Laganasu. Tu je luka sa koje polazi brodić kada idete na izlet Kareta, što će vam Ivana kasnije reći. Ostavit ću vam sliku, to je jedna od najlepših plaža na kojoj se vrlo često organizuju venčanja. Ulaz se plaća 5 € na nju, ali treba da obiđete jer je to kao malo ostrvce i plaža je u steni. Ajde da tako kažem. Smo tu kao malo veću sliku. Da, malo veću sliku, da. Mi smo sad skapirale da ovaj video traje već 35 minuta, od kojih ja imam možda 5 da izbacim, a sve ostalo će ići u video. Tako da što se tiče ovih izleta koji još postoje, samo ću vam napomenuti da imamo obilazak grada Zante, gde zapravo vidite glavni grad taj na Zakintosu, da imamo izlet Kareta, u okviru kog možete videti kornjače koje su zakonom zaštićene na Zakintosu, a o tome koliko su zaštićene govori to da kada kornjače polažu jaja, zabranjeno je poletanje aviona sa aerodroma. I pored toga imamo još, žurku na brodu i Pena Party. Pena Party je dnevna žurka koja je na kopnu, a žurka na brodu je krstarenje, na kome, osim što krstarite, u nekom momentu stajemo da skačemo sa broda i da se zezamo, a naravno sve vreme pijemo po povoljnim cenama zato što imamo promo period gde tipa flaša šampanjca je 7 €, gde su šotovi po euro i tako. Kad vam tamo kapetan kaže aj sad, svi u šank. Da. Ispričale smo sve vezano za izlete, za pakete, neka najčešća pitanja. Za sva vaša pitanja možete se obratiti na oficijalnu stranicu Balkan Pan Official. Da, ja ću vam to ostaviti sve dole, da. Balkan Pan Official, da, gde su devojke uvek izuzetno ažurne i na sva pitanja možete da dobijete odgovore, kao i kod ljudi koji rade u agenciji, po Instagramu, ima nas dosta koji promovišemo samu agenciju. Takođe, ono što je, moj savet, pošto ste pitali često i Minu i Petra, cene aranžmana, polasci i stvari slične tome, moj vam je savet da pratite fangroup.rs stranicu, odnosno sajt, gde je onako jako pregledno i možete vrlo lako da se snađete, da pratite kada su te neke last minute ponude, konkretno za Zakintos, Kavos i Kefaloniju, često imamo te last minute ponude gde za stvarno neki smešan novac možete da imate izuzetno dobro i kvalitetno putovanje, tako da pratite to. Takođe, neka putovanja koja nam idu u susret, kao što su Prag, Amsterdam, Istanbul. Da, jesenji pohod. Jesenji pohod, da. Na vreme se organizujte ukoliko vas tako nešto zanima, zato što imate određene pogodnosti plaćanja sve do 20 dana pred put, ukoliko se na vreme prijavite. Cene su izuzetno povoljne i takođe sva putovanja su organizovana tako da imate dobre izlete u kombinaciji sa dobrim provodom, šta ko voli. Sami sebi bukvalno kreirate kako će vam izgledati putovanje, da. I tamo sve do Nove godine imamo brojna putovanja
posle ovih letnjih, ta neka jesenja putovanja koja su stvarno jako, jako dobra. Konkretno, na primjer, Istanbul, koji je fenomenalan i formirani aranžman, tako da stvarno obiđete sve živo u Istanbulu, a onako sa nekom lakoćom i uz neku lepu i zanimljivu priču vodiča imate prilike da obiđete jednu od glavnih prestonica. A priča se da ćemo Ivana i ja zajedno negde za Novu godinu, tako da imajte to na umu i gledajte ponude. Da, nešto smo o tome, kuvaju se neki planovi, tako da... Pratite. Ako ste uopšte stigli do kraja ovog videa, zato što će meni... nismo bile dosadne. Pa nismo bile dosadne, ali bit će meni naporno da pregledam sve ovo da bih editovala. Skratit ćeš ti malo. Ništa ljudi, to je to, nadam se da smo odgovorili na sva pitanja. Ako nismo, možete pisati na Balkan Fun Official na Instagramu, na njihovoj stranici ili dole u komentarima. Ostavit ću vam i Ivanin link, tako da možete da je zapratite. Ako već niste, pošto sam spamovala story sa njom. Ništa, to je to. Vidimo se u nekom narednom klipu i spremajte se i za more, a i za Novu godinu, već vreme je. Tako da, hvala ti evo što si me zvala da malo ovako pričamo. Hvala što si došla. Ako mi je ovo strano, ali eto, nadam se da smo se nekako snašli i da smo odgovorile na sva pitanja koja ste postavljali. Nadam se da se družimo na Zakintosu do kraja leta. Da će neko od vas da mi kaže, ja sam gledao... 10. avgusta, samo da vam kažem, 10. avgusta Ivanina ture, tako da uplaćujte što pre. Kao i ostale ture, zato što ima i boljih od Ivane. Nema boljih od Ivane. Šalje se, malo, nadam se da će neko od vas da mi kaže, gledao sam Minin klip, eto mene na Zakintosu. Tako da, eto, hvala vam što ste gledali ovaj video i... Subscribe-ujte se na moj kanal. Subscribe-ujte se na Minin kanal, zapratite nas na Instagramu, imate profile u opisu videa, tako je. Sve sam naučila, šalim se. Eto, to je bilo to, nadam se da vam se svidelo i vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!